I dobar dan ljudi, ponedjeljak je pa i vreme za nov video. Danas bih želeo sa vama da popričam o jednom mangaka autoru i njegovom magnum opusu, a to je Inio Asano i grafički roman Solanin. Pre svega, Asano je kod nas izdat od nekoliko izdavača i sve što su izdali u principu su slice of life priče sa nekom young adult tematikom. I tu imamo neke stvarno fenomenalne grafičke romane, kao što je Nihagra Holograf, koji je o odrastanju vrlo mlade dece, znači nisu čak ni young adult, nego su preteen, gde se dešava nešto i cela priča prati od nekog preteen, znači nekog osnovnoškolskog uzrasta, pa sve do neke punoletnosti, odnosno nekih 16-17 godina. Izuzetno konfuzan roman, ali izuzetno dobar roman, kod nas ga izdala izdavačka kuća Lokomotiva. Osim toga, imamo još jedan slice of life young adult, to je Devojka na obali, najnovije izdanje Lokomotive. Ovo je jedna izuzetno 18+ priča o seksu i o seksualnosti kod mladih ljudi. Po mom mišljenju, izuzetno dobra priča, nije za svakoga naravno, jer je 90% romana priča o seksu, ali izuzetno dobra priča, meni se jako dopala, jako me podsjetila neke moje situacije i izuzetna priča, moja preporuka svima. Sa druge strane, imamo još jedan young adult naslov koji je hvaljen, ne ti, to je naravno Solanin. Solanin je opet young adult priča o odrastanju, samo što ovog puta malo kasnije, znači nekih 18 do 22-3 godine, sazrevanje, nalaženje prvog posla i tako dalje, ali pre nego što dođemo dotle, htio bih da spomenem još jednu knjigu koja nije young adult, ali je izuzetno dobra, a to je Sunovrat, koja je o nekom starijem dobu, nekih 40 godina i koji je bukvalno napisao sam jedno govno koje je mnogo lepo prošlo, kako se ja sad sa time osjećam. Ali, da se vratimo na Solanin. Solanin je jedna priča o dvoje mladih ljudi koji su u vanbračnoj zajednici i koji još uvek ne znaju šta žele za svojim životom. Čak imaju nekih 20-22 godine, imaju neki prvi posao koji je jako loš. Jedan je part-time posao docrtavanja stvari na mangama, a drugi je kao neka sekretarica, mi to kod nas baš i nemamo, ali nešto najslično sekretarici. I oboje žele da napuste taj posao i da počnu bend, jer kao ko ne žele da pokrene bend u 20. godinama, zar ne? Pišu pesmu, odnosno on piše pesmu koja se zove Solanin. I onda se dešava jedan twist koji neću otkriti u drugoj knjizi, gde ova druga knjiga mnogo teža, mnogo više se bavi onim pravim hardcore odrastanjem kad se nešto jako loše desi. Dok ova knjiga, prva knjiga, je, da kažem, malo slabija i čak na početku mi je bilo kao dosadno, kao samo priča o dvoje ljudi, ništa specijalno, ali onda kapirate, pogotovo na kraju knjige, neću spojlovati naravno šta se dešava, ali kapirate da je ovo jedna tragična priča o dvoje mladih ljudi koji smo svi mi donekli na neki način preživeli. I to je ono što mene oduševilo, zašto ja smatram da ovo je jedno pravo malo remek delo 10 od 10. Zato što je izuzetno verna priča o dvoje mladih ljudi koji su zaljubljeni, koji žive zajedno, koji se još uvijek nisu snašli, što je izuzetno bitna stvar. I kroz taj period su svi mi prošli posle fakulteta, tokom fakulteta, ljudi koji nisu studirali u tom nekom početnom periodu, kad još uvijek ne znate šta ćete sa sobom. Radite neke sranje poslove, živite sa nekim, ne živite sa nekim, imate nekog. Svaka ljubav je izuzetno tragikomična, svaka ljubav je poslednja ljubav ikada i to je ono o čemu ova knjiga. To je u principu razlog, osim naravno briljantnog crteža Asana koji stvarno ima odličan stil.
tonu, znači taj deo o odrastanju i o mladim ljubavima, ono što je mene zapravo privuklo i zašto smatram da ovo je jedno odlično delo. Naravno, nećete da pogrešite ni sa drugim delima Inio Asana, opet ne ti, koje možete naći kod nas. Znači, to je, kao što rekao, Solanin, Sunovrat, Devojka na obali i poslednje, ali ne i najmanje važno, Niagara holograf. Ono što mogu da još da kažem o ovom izdanju, ovo je izdala hrvatska kuća Crš, odnosno udruga Crš. Ovo je jedno klasično tankobon izdanje na OK papiru, OK povez, OK sve, znači nemam nikakvih žalbi. Prevod je stvarno fenomenalan. Nažalost, ovo nije dostupno kod nas, u knjižarama i tako to, mora se naručiti preko preprodavaca i tako to, što nije the biggest deal in the book, ali ko hoće ovo da nabavi, da znate da nažalost morate da ga nabavite preko Peleta ili tako nekog, ne možete dojete samo na Alan Ford i da naručite. Sve u svemu, hvala vam na gledanju, nadam se da ste uživali. Ove nedelje kao i prošle vas očekuju nekoliko videa, stigli su mi neki paketi i neki da treba stignu koje sam čekao jako dugo, tako da očekujte me već u toku ove nedelje. Bacite like, share, subscribe, ring a bell, everything else, pa se vidimo u toku nedelje. Hvala na gledanju, bye.